Zdravo svima, dobrodošli u Our Challenge. Ja sam Lorena i danas imamo čast da prisustvujemo kako naš novi profesor Milan Krstić modeluje jednog poznatog karaktera u ZBrushu, to je tehnički digitalno skulptuje. Ja mi je Milan, ti se pridružiti. Ne budem baš sama ovdje sad iko vremena. Zdravo svima. Ćao. Ćao Lorena. Prvo ja ti kažem dobrodošao u tim, svaka čast na novoj poziciji profesora. Hvala. Imaš tremu? Pa, s obzirom da do sad nisam učestvovao na ovakvim live sessionima, sigurno da imam, ali potrudit ću se da uradim nešto. Isto. Napravim, da. Isto. Ajde, prema što počnem, prvo da nam se predstaviš. Ko si, šta si, kako si došao uopšte u industriju, šta danas radimo, slobodno. Moje ime je Milan Krstić, 3D-om se bavim više od 10 godina, možda nekih 12 godina profesionalno. Inače, diplomirao sam na fakultetu likovnih umetnosti na odseku slikarstvo, ali sam uporedo učio i ovu priču u 3D, pošto generalno interesovali su mi video igre i prosto bio sam svestan da na neki način moram da ispratim čitavu ovu priču, odnosno da slikarstvo je postalo nekako out of date i da bi, da kažem, svoj taj kreativni kapacitet na neki način izrazio, morao sam da pređem u digitalne vode, ali u početku moja ideja nije bila ta da se bavim 3D-om, to se desilo sasvim slučajno. Htio sam početna ideja da budem bila da se bavim concept artom, character designom, ali bez uključivanja 3D modelovanja, odnosno igrom slučajeva nabasa, odnosno naišao na tutoriale koji su kombinovali 2D i 3D i prosto taj aspekt 3D modelovanje me više privukao, tako da sam 2D zapostavio i prešao potpuno u 3D. A ti je privukla više industrija video igara ili industrija filmova, pošto ti se radi u oba? Šta te prvo krenuo video, pa prešao na film, pa se vratio na video igru? Da, ideja je bila to jest video igre su mi bile na prvom mestu, a da kažemo priča sa filmom se desila sasvim spontano, da kažemo. Kod tebe sve spontano. Da, ne planirano. Zapne karijera, zapne padne posao, zapne padne iskustvo. Da. Pa generalno, kod mene se sve manje više tako i dešavalo, odnosno ja nisam hrlio ka stvarima, već su stvari došle same ka meni. To se može vidjeti, da. A pa profesor kao predavanje isto slučajno zapeo pao i odjednom profesor. Sasvim slučajno. Ne, neke stvari su se poklopile, prosto to što sam, to je poklopile su se stvari, to je to što sam završio, fakultet koji sam završio, odnosno slikarstvo, i u isto vreme sam imao dosta, već u periodu kada sam počeo da predajem i kad se javila ta ideja da trebam da predajem, već sam imao dosta, da kažem, iskustva u industriji. Praktično, paralelno, dok sam radio na Scorn video igri, 2019. sam počeo da predajem na Beogradskoj politehnici, odnosno to je Akademija strukovnih studija Beogradska politehnika. Čini mi se da se tako zove. Ja ću klimati glavom, pošto stvarno ne znam, ali recimo da si u pravu. I tu sam, da kažem, 2019. počeo da vodim tri predmeta, to su digitalno modelovanje 1 i 2. Digitalno modelovanje 1 je modelovanje u Maji, digitalno modelovanje 2 je modelovanje u ZBrushu, odnosno Sculpt. I treći predmet je character design 2, odnosno to. Postoji character design 1, character design 2. Ja vodim character design 2 u trećoj godini
I to je to. U principu, nikad nisam planirao, kao što sam rekao, da se bavim ovih... Slučajno uspešan, effortlessly uspešan. Nisam nikad planirao. Ne, ja sam se praktično fokusirao da uradim ono što je do mene. Da kažem, fokusirao sam se na ono što volim, na sculpt, na kreativni deo, i praktično sve ostale stvari manje više su se desile same od sebe. Odnosno, neki način bez dobrog portfolija, bez rada koji imate da pokažete, praktično, barem ja mislim da ne može ništa ni da se desi. Tako da, to je možda to je možda najvažniji aspekt cijele priče. Ako planirate da se bavite ovim poslom, bitno je da uradite sve što vi možete da uradite, odnosno da planirate vaš razvoj u smeru u kojem želite da se razvijete, a manje više sve stvari će se, da kažem, poklopiti. E, vidiš, to mene teši, na primjer, ja sam glavno taj paranoj koji pokušava što više, što brže, sad moram sve ja, a slušajući tebe, kod tebe se tako krenulo, došlo, setilo se, desilo se, znaš ono, tako da dobar podsjetnik da just let it flow, znaš, a ne da forsira ulogu i posao. Mi smo na Instagramu pitali zapravo koga da oživiš u 3D dimenziji. I bilo je između Batmana i Jokera i naravno narod je izabrao princa kriminala, zna se. Tako da ti slobodno kreni, a ja da ne budeš usamljen, ćeš da te smaram sad i po vremena ovdje budem za to. Ne, možemo, naravno, pričamo. Ja mogu da prosto može opisujem ove, da kažemo, korake koji slede, odnosno kako je tebi prirodno. Znači, ako treba se fokusiraš slobodno, znam da ti je ono, anatomija, ovaj početni korak su ono, baš katastrofa, treba to ubosti, slobodno možeš, ono, tvoj flow, možemo se zapričati. Znači, ovaj početni deo je ujedno i najteži, odnosno treba transformisati ovu bezličnu sferu u nešto što liči na Jokera, a kasnije ćemo vidjeti. Možeš da vam pokažeš referenciju, čisto samo još jedan da vidimo odakle učeš, znam si na drugom ekranu sigurno. Da. Stvar je u tome što za reference koristim ovaj PureF, ujedno... Nice. Ujedno imam... Samo sekund. Samo sekund. Zoom? Total scroll, ne? Da. To. Ovako, imam razne reference, odnosno, jedan, to jest, važan deo svega ovoga je pošto se bavimo sculptom Jokerovog lica. Poenta je, što se tiče referenci, moramo da imamo, barem ja moram da imam, ne znam za druge artiste, ali moram da imam referenci anatomije, odnosno nešto što uvek mogu da pogledam u toku sculpta i nešto što mi pomaže da na brži, efikasni način rešim problem, odnosno tu problematiku postavljanja tih osnovnih proporcija, bilo čega što modela. Dakle, bez obzira sad, u ovom slučaju u pitanju je, da kažemo, lice Jokera, odnosno glava Jokera, ali ukoliko modelujem nešto drugo, tipa neku životinju, neki creature koji ima feature, odnosno osobine neke životinje, uvek ću u reference uključiti da kažemo anatomske modele te životinje iz koje vučemo, da kažemo, inspiracije, odnosno neki... Uvek bude onako polu, ono, obična geometrija, to jest običan čovek, kao, pošto ti treba struktura kostiju ispod, a onda uzimaš baš referencu karaktera kako hoćeš, jer vidimo ovdje 3D već neko drugo već uradio karaktera, imaš reference iz filma, znači kombinaš između čiste ljudske anatomije i baš karaktera, ono, koga treba da vidiš. Tako je, ovo je, da kažemo, glavna referenca, da kažemo, ali pitanje je, ovo je jako kratak period, dakle, to je vremenski intervil od sat i po ili dva sata, gde mi pokušamo da finiširamo
ovakav dizajn, odnosno koncept art, ali ja ću dati sve od sebe, pa ovaj, dok li stignemo, ne znam. Da, dok li stignemo, nikakav problem. Da. Slobodno ti. U slučaju, početak je, da kažemo, početak sculpta, da kažemo, ovakav, ja bih jednostavan do momenta dok ne napravimo blockout, da kažemo, tog lica, to je to. Slobodno, kreni. Ok. Od mene, kreni, hajde, ja čekam, kreni. Ok. E, evo baranja. Da, ja sam iskopirao. To si uvukao u referencu u pozadinu ZBrush-a, jel? Ne, nego sam verovatno uradio Ctrl i Alt. Ne, pitam za sliku iza, one unutar ZBrush-a uvučene, jel? Da, pa. Tako je. Uključio sam floor i na floor, odnosno na plane-ove sam projektovao referencu. Samo sekund, shift P je, shift P je shortcut za floor. Sada ja bih mogao da pokažem kako se importuje referenca u ZBrush, ali... To možda da ide na času kada upišete kurs. Da, da, upravo ste. Dakle, pojenta je sad mečovati proporcije, odnosno pogoditi tu siluetu. Samo sekund. Znači to je ono rough sketch, znači sad obična push-pull, ništa previše detaljno, nema previše geometrije. Rezoluciju zadržavamo, to jest rezolucija same geometrije treba da bude veoma niska, jer što je veća rezolucija, to je ovaj, teža kontrola. To. Samog, to je procesa modelovanja. Jako bitna stvar je da u ovoj situaciji isključimo perspektivu. Dakle, ako je perspektiva uključena, ne postoji način da mečujemo ovaj, da kažemo, tu našu geometriju sa samom referencom. A gde si mi ti pre 4 godine? Mogu sam uštedjeti jedno par sati. Da, perspektiv ili, ili P? Naravno. To je easy. Ta sliko pozdje nije tvoj model koji se već vežbao, jel? Tako je, da. Da. Pa, ipak sam ovaj, pokušao da... Tajmoviš sebe, viš koliko možeš... Manje više da se pripremim za ovaj event. Ali, stvar je u tome što nikako nisam mogao da nađem dobre reference koje... Pogotovo side view, nisam, to je pogled sa strane, nisam mogao nikako da nađem. Ni na Pinterestu, niti, mislim, to je neki poluprofil ili šta li već. I onda sam odlučio da uradim sculpt i da sam sebi napravim referencu za ovaj event. Full Thanos, fine, I'll do it myself. Samim tim sam ovaj, na neki način uvežbao, to je prošao kroz ceo proces. Na kraju mogu i da pokažem taj model koji sam napravio. Stvar je u tome što na početku modelovanja u ZBrush-u
stvari su prilično, da kažemo, ružne. E, za neke od nas je ružno i na kraju. Dobro, da. Ali... Hvala. Dobro, da, jeste ružno. Pa, mislim, to je sastavni deo procesa učenja. Da. Sad, poenta je samo ne odustati i izdržati do momenta dok niste zadovoljni, odnosno to do završenog skalpta. A da li si ti ikad zadovoljan do kraja sa svojim skalptom? Malo umetnika može da kaže, da, ovo je fantastično. But art is never finished, right? Nego samo abandoned, jer moraš jednom stati. Pa praktično nisam. Nisam zadovoljan, ali sam zadovoljan, da kažemo, postignutim u datom trenutku, ali svestan sam da mislim, u svem ovome ne postoji ovaj kraj, odnosno čakiram na što ali i noć ne more, hvala ti, vidi se da si radio na skoronu, pogledajo. A dobro, mislim, Joker ima baš deformisano lice for a reason, mislim, on je pao in a pool of acid, tako da treba i to mačovati. Da, stvari u tome što osim što mu je lice kompleksno, da ima izražene kosti, stvari u tome što u isto vreme ima i tu grimasu, odnosno izraz lica, to što se, da kažemo, smeje ili ceri, kako god. A, jer inače radiš kao in a neutral expression i onda kasnije radiš facial expressions posebno, pa kao koristiš more target, ili kada radiš obične bastove direktno u facial expression, u ovom slučaju da, ali inače ovako kad ti radiš. Da, uvek izaberem neutralnu ekspresiju, da. I da, koristim morph target i za posing, i za, da kažemo, teksture sam, to je finalna faza modelovanja kada uključujem lejere i morph target. Ali u ovim ranim fazama koristim, mislim, jako jednostavne alate, odnosno uglavnom to je move brush, odnosno u mom slučaju snake hook. Pošto sam se na neki način navikao da je osjećaj koji mi daje snake hook, mi je nekako prirodniji, odnosno organski, nego move brush. A clay buildup, mislim, on baš dobar za početne korake, on ga baš dodaje geometriju. Da, brašovi koje inače koristim su upravo, evo, ovde u ovom, da kažemo, baru dole. Da, možeš da vidiš otprilike, to jest možete da vidite, dragi gledalci, možete da vidite koje brašove koristim, mada dosta braševa, to jest prvih osam, da kažemo, numeričkih tastera na tastaturi mi je, to su mi shortcuti za brašove koje najčešće koristim. Da, od zbrašnja ne možeš bez da učim skraćenica, to je noćna mora. Nisam te... Ne možeš zbraš koristiti bez svojih skraćenica i napraviš sebi kako odgovara layout, dovoljno je, noćna mora, sam layout, program. Da, praktično sam zbraš po defaultu ima jako konfuzan layout. Ali, na svu sreću, taj layout može da se customizuje. Ja imam, recimo, custom any, to je spadajući custom any, koji se poziva na shortcut. Praktično, to su svi alati koje inače koristim, odnosno u većini slučajeva. Ali, vrlo često, recimo, draw size podešam i ovde u ovom gornjem toolbaru. Nekad podešam, recimo, draw size i na klik sa olovkom. Zavisi kako kad, ali recimo ako radim, ako zaboravim da uključim simetriju, a trebao sam da uključim simetriju, imam ovde shortcute za flip x, weld x,
Tap You Curve, to je feature koji koristim zajedno sa Snake Hookom. Live Boolean nalazi se ovde, a nalazi se i ovde gore, tako da... šta znam, u svakom slučaju, evo, ovo su brašovi koje najčešće koristim. Pod broj 1 mi je, to je na numeričkom delu tastature, Clay Buildup 1, Snake Hook je 2, SL Detail ili, da kažemo, Damien Standard, da li ovo je neka zamena za Dan Standard, koju najčešće koristim. Mogu da vam pokažem kako to izgleda. Da, to ona baš thin thin, koja baš useca. Tako je. Super za ključne kosti kad stigneš. Da, ili kada se radi blockout kose, na primjer, onda može stilizovana ta frizura da se namesti. A to može i pinčom, ja sam radila sa pinčom. Da, pinč nije obeležen, zato je ovde dole u toolbaru. Dakle, nisam ga obeležio, to jest nisam pripisao nikakav shortcut za pinch, ali pinch, da, je jako koristan. Ovo jako, kažemo... Te čiste ivice mogu da se... Ja sam sa pinčem. Uštine. Sve šta? Uštine. Da. Dakle, prva četka je Clay Buildup, druga Snake Hook, SL Detail, Trim Dynamic, Orb Crack, da to bi mogao možda i da promenim, pošto u poslednje vreme i ne koristim nešto. Onda Curve Tube, ona je dole, to bi isto mogao da izmenim, inflate i 9 quick save. Najbitniji. Tako je. E sad da nastavimo. Ne bi ostali na novoj sferi koja nije se moguće. Da, dosta koristim i... Kako se zove ovaj alt? Gizmo. Ne gizmo, ali... Transpose tool? Transpose tool. Pet položila. Da invertujem masku. To već liči na čak. Fantastično. To je to, samo da sečeš osmeh i ola. Da. Izgleda kao onaj manekinca, ona lutka koja se koristi za vežbanje, za crash accident, pa da dummy, da crash dummy. Da smo mi pali ono X ovde. A to. Da.
da, ova faza je prilično... Kažemo, ali... Znači to si sad radi zato što se previše razlači geometrija, jel? Ne možeš više da je isečeš i pomeraš pa ono mora dynamesh ili... Da, uključio sam polish na dynamesh. To. To je ovaj... mislim, u ovim ranim fazama modelovanja uključujem nekako, uključujem... polish, pošto on, kada je niska rezolucija same geometrije, prosto... prosto očisti, da kažemo, geometriju od tog noiza. Pa da, što više razločiš, jedan ogude one jagged ivice i onda taj polish ga lijepo skloni. A i doda još geometriju da možeš lepše da ga pomeraš. Da je, barem što se mene tiče, u ovim ranim fazama da ne znam da sam rekao, možda i jesam, možda nisam. Ali, bitno mi je da geometrija ima jako nisku rezoluciju. Pošto ni nema poente da ima visoku rezoluciju jer nismo napravili ni blockout te glave. Rezolucija se gleda tamo gore u ćošku gde je active points, total points, to nam je rezolucija. Active points. I u stvari rezolucija geometrije na kojoj radimo, a total points je u stvari kažemo zbir svih poligona u sceni. Takođe, dakle, referenca se ubacuje preko draw menu-a, skroz dole imate, da kažemo, projekcije front, back, up, down, left, right. U ovom slučaju ovo je, pojenta je što želim da samo podesim ovu transparenciju. Mogu da vidim. E, transparencija modela ili transparencija slike iza? Tako je, da. Mogu tačno da vidim do koje mere se model na kojem radim mečuje, odnosno poklapa sa samom referencom. To kao X-ray u Maya fazon? Da. S tim što nisam siguran da li u Maji ta opcija može da se mijenja ili ne. Da li X-ray? Jeste, nešto slično tome. Mislim da je Max X-ray. Ja više ne znam, skakala sam i ubila sam mene. Ne, X-ray u Maxu, visibility, see-through je u Maji.
mislim. Aha. Tobogan. Da, strašno. Ništa, produžit ćemo session na 3 sata. Moramo, šta sad? Niko ne ide kući, dok se ne završi. Ponoć, šta je, it's fine. Ne finaliziramo. To je dobro. Već počinje malo da se nazire nešto. To kad držiš CTRL-Z pa uradiš praznu masku, to je zapravo Dynamesh opet aktiviran, jel? To jest urađen. Dynamesh ti je uključen svo vrijeme. I onda uradiš to. Da, u ovoj pa. Sad, nisam siguran, neke stvari radim bukvalno mahinal, odnosno poloinstinktivno, jer posle nekog dužeg perioda teško biti profesionalac, naravno. Kada ću za moj njegov vidjeti to? Negde ne razmišljam toliko o tome šta radim. Mislim, pošto generalno sad, trenutno, koristim par alata. Dynamesh mi je uvek tu negde sa strane, gde god. E sad možda uradim Ctrl-Z pa prevučem Dynamesh. To je to. I kada tačno znaš da smo prešli iz blok faze u srednju fazu, poly detail fazu? Pazi, ovo je već nešto. Dakle, izvukli smo se iz onog... Sfere. Pa da. Dakle, napravili smo oblik, plave, odnosno blockout. Ovo je možda najvažniji korak, jer praktično, ako ne nađemo proporcije, praktično... Ne možemo da dodajemo detalje, ali oni neće imati bilo kakvu svrhu. Detalji dolaze na kraju. E sad, treba isključiti Dynamesh, odnosno Polish. Možda povećati rezoluciju geometrije.
Pa čim radimo sa većim brojem poligona, već smo izašli iz blok faze, odamo. Pa na neki način da. Pojent je da, da se oblik lobanje nazire. Dakle, mi smo rešili potpuno ove anatomske, da kažemo, probleme. Ali ću malo smanjiti. Samo da bacim pogled na reference. Malo strpljenje. Radimo u ZBrushu, ne možeš bez strpljenja. Da. Svakako sam. Takođe i bez obzira što radimo samo portret, bolje je uraditi block out glave. Sad ja ne znam, ja mislim da Clay Buildup ima svoju default alfu. Nekad koristim Clay Buildup bez alfe, ali vrlo često sa alfom koju, da kažemo, umekšam. Odnosno smanjim, to jest povećam radial fade. I kada radiš, koliko dugo se zadržavaš na jednom delu? Ono, kreneš nos pa staneš, pa kreneš lobanju pa staneš, pa kreneš usta. Jer čula sam da ako se previše fokusiraš na jedan deo, onda ti zaboriš ako i treba da izgleda i onda udubiš se previše ostatak po nivou detalja, ne prati ostatak celog dela. Ako ti samo već kreneš nos i završiš nos odmah i kao ostalo je. Najbolje je u stvari pokušati da, da svakako modeluje, da pokuša da modeluje podjednako sve, mislim, na istom nivou, odnosno da ne zapostavi ni jedan deo forme. Odnosno, sad ako se sam malo nabacio, da kažemo, neku formu na novi nos, mogu komotno, recimo, da pređem sad na nove arkade, prosto treba ujednačeno tretirati celu glavu, odnosno celu tu formu.
takođe možda mnogima može da pomogne i čak ova glava ovde u uglu, pošto pogotovo u blockout fazi, jer sadrži sve informacije. Ja sam mislila da se to koristi samo za orijentisanje u sceni. Dobro, da, ali kao referenta nije uopšte loša. Da. A koliko često koristiš onaj već pre-made glavu, onaj planes se tako zove, a koliko često krećeš full od sfere? Od sfere krećem samo kada radim nešto za sebe ili kada je u pitanju vežba, a kada radim za nekog klijenta ili kada je u pitanju posao, uvek se trudim da skratim period modelovanja maksimalno koliko mogu da skratim. Dakle, služim se apsolutno svim metodama, jer kada je produkcija bilo čega u pitanju, da li je u pitanju karakter za video igru ili je koncept art za neki film, gledam da na sve moguće načine gledam da uštedim vreme, odnosno u slučaju da nešto mora da se menja, a imam deadline, prosto na taj način dobijem dovoljno lufta, odnosno dovoljno praznog prostora vremenskog, da mogu da rešim zadati problem. Dakle, kad radim za klijenta, vreme, ušteda vremena je na prvom mestu, kao i kvalitet. I u tom smislu uopšte ne gledam, to jest uvek ću početi od neke pre-made glave ili od tipa demo head ću izabrati šta god. Dakle, nikad neću krenuti od primitive, od neke proste geometrije. Ali, to još uvek moraš znati anatomiju prvo, ne možemo svi krenuti od te već primjeri glavi i očekivati da napravimo dobrog karaktera. Prvo se mora usavršiti znanje anatomije kao što ti radiš sad od sfere, da znaš gde ide vrat, da znaš da su mišići, da znaš da su cheekbones, obrve i sve. Tek onda možeš da break the rules i onda već koristiš pre-made glavu, right? Tako je, da. Jeste, poenta je u fazi učenja da pošto kada učite, uglavnom ne radite za klijenta, ne radite za nekoga, radite za sebe i point je ta vežba, odnosno da izbacite sebe iz komfort zone i da stvorite, da kažemo, taj ambijent da vam bude maksimalno, to jest da stvorite sebi okolnosti da budu maksimalno teški, odnosno zadate sebi najteži mogući zadatak, jer je to poenta vežbe. No pain, no gain. Pa, upravo. I to je na neki način svojevrsni test. Da li možete da se izvučete iz nekog problema ili ne. Prosto sebe testirate i sebe bacate u muki. bolje da sami sebe, da kažemo, na neki način čeličite, na taj način, nego da prihvatite neki posao koji prosto ne možete da isporučite. To je možda najgore moguće stvari. Čoče, gledam ovako, izgleda tako lako, kao za sekundu smo prešli sve. I onda kad ja otvorim taj program, ništa živo da ide.
reference su ključne, odnosno drugi monitor je ključan. Non stop gledam u reference. Da. Jo, 15 godina iskustva također pravi razliku, ali... Pa... Mislim, imao sam i periode kada nisam radio, kada sam bio, da kažemo, na neki način lenj, ali stvar je tome što, recimo, u mom slučaju ZBrush, osim toga što je to moj posao na neki način, ali meni je beskrajno zabava. Ja sam na neki način zapostavio, to je ne na neki način, na svaki mogući način sam zapostavio video igre. U poslednje vreme i ne pratim gaming scenu, odnosno ne igram video igre, zato što kad god želim da se zabavim i uključim ZBrush, prosto to mi je nešto najzabavnije. E, to je goals, znači takav savršen blend između karijere, a i onoga što zapravo voliš, jer kako ćeš napredovati na ove nivoje, kako ćeš natrati sam sebe da probaš još jednom i kad ne ide, ako ne voliš to. Mislim da je to idealno što in your free time, također ono što te ispunjava, je ono što od čega i zarađuješ. I to tako rijetko naći, to tako bukvalno hashtag goals, što bi se rekao. Da, mislim, na prvom mestu to jest novac i posao i zarada, kada je ovakva vrsta posla u pitanju, ne treba da, to jest novac i zarada ne treba da bude na prvom mestu, već upravo to dolazi samo od sebe. A uživanje u poslu je nešto najvažnije u ovom slučaju, jer se ne radi o nekom manuelnom poslu, već se radi o kreativnom poslu. Podrazumeva se da vas nisu roditelji naterali da budete karaktera. Da, ima mnogo predoslova, naravno, kada pričamo o sebi. Jedino kao roditelj nije karakter artist, pa možda vas naterali. Što je najtužnije, mnogo umetnika, dece umetnika ili srednje škole je rečeno, a ti samo crtaš, to se ne računa, ajde neki pravi posao. Ali na kraju dana ti umetnici su oni koji znaju da pređu u ovu industriju i rasturaju. Mislim, ti si tehnički jedan od njih također, ti si sa akademije. Ti, od crtanja ti naučiš tu anatomiju, naučiš kako treba geometrija, naučiš kako ide tok mišiće, kako se vide kosti ispod onog čoveka i to preneseš u 3D i onda napraviš to u svoj posao, u svoju karijeru. I nažalost, teško je mnogo roditeljima to preneti da nešto što je takav hobi i što nažalost mnogo često je gledano kao a nemam što zaraditi to od umetnika, to je samo crtanje, mnogo fantastičnih, talentovnih ljudi ne proba, odustane, jer mi je rečeno da je to samo prazan hobi, znaš. Da, stvar je u tome što podrazumeva se da ako ste se odlučili da radite ovo, nećete slušati baš puno svoju okolinu. Manje više svi ljudi koji žele da se bavaju ovim poslom već unapred znaju da će se time baviti. Za mene nije postojala, a verujem i za veliku većinu ljudi iz industrije, nije postojala druga opcija. Znači, mogao sam da budem slikar ili sam mogao da budem, kažemo, 3D artist. Samo sekund. Mislim, zato i radimo celo CGI Academy, da što više ljudi čuje, hej, ovo postoji, ovo se može naučiti, ima ljudi koji zarađuju od ovoga, ovo možeš naučiti u ovoj školi, ovo možeš istražiti, ovakvi poslovi postoji, ovako možeš učiti, evo ti ljudi s kojima možeš pričati. Na primjer, trenutno imamo otvoren Discord, danas slavimo prvi dan rođendana. Tu nam je cilj da napravimo community gde mogu ljudi da dođu i da pitaju gde je ovo i kako se ovo radi ili koji program ili kako izgleda ovaj posao. Mislim, možete ući kod nas na Discord i tu su i profesori naši, tu su i drugi ljudi iz industrije i danas ljudi koji su pričali na eventu, slobodno pitajte.
znam da ima treme i znam da je malo neprijatno započeti prvi razgovor, ali svi smo ovde u cilju da što više ljudi uvučemo u kreativnu industriju, da pomognemo i da usmerimo. Ako nema posla na ovom mestu, bit će negde drugde, znam osobu koja zna osobu. Zato i postoji, zato je cijel point ovoga. Nažalost, mnogo ljudi toliko talentovnih ne zna da je ovo moguće. I da nema Miljane, da nema Kratera, mnogo ljudi bi nažalost i ostali tako. Da, slažem se, potrebna je infrastruktura. Pogotovo danas, mnogo više informacija u vezi sa samom industrijom nego pre, recimo, 15 godina ili 20 godina. Mm-hmm. Mnogo je lakše doći do informacija nego kada sam ja učio. Ali, pojete i na kraju, mislim, posle nekog kursa ili čovjek mora da nastavi da radi na sebi, odnosno mora sam da se, da kažemo, odluči da će, to jest mora da se odluči da će da se bavi ovim poslom, jer kurs traje ili neka škola traje određen broj dana, ali ja konstantno, mislim, kao da kažem, ajde, navodno, profesionalac, ja konstantno... Navodno, apsolutno, jesi, kamo. I tu nema kraja, odnosno, softveri se menjaju, sve se menja i čovjek mora da prosto bude konstantno u toku sa dešavanjima oko sebe, da prati dešavanja na sceni. Dakle, proces učenja je prosto nestao. Ti radiš na vakumu u ovoj tabli? Tako je, da. Intuos Pro. To da. Nikad nisam radio na Cintiqu. Mm-hmm. Probao čak. Ali mislim, možda je to vaka, mislim da mi ne bi ni prijelo ovu situaciju. Ti dugo trebalo da se navikneš sa papira na tablu? Evo ga, čuvano pitanje. Pa ne znam, stvarno... ja sad ne znam da li bi umeo da, to jest, mogo bi da crtam, ali... Recimo, jako mi je bilo čudno da pređem sa papira na Photoshop. Odnosno, na papiru sam mogao da kreiram šta god sam želeo da kreiram, dok mi je Photoshop bio potpuno neprirodan. Iz nekog razloga. Ali ZBrush je jako čudan zato što... Jer je ZBrush. Pa input je crtački, odnosno držite olovku, imate tablu, a u isto vreme, to jest, crtate, to je input, a rezultat je scalp. Dakle, scalpate olovkom, što je jako, jako čudno. Ali, mislim, meni je ovo potpuno sad prirodan osjećaj, odnosno, prirodnije mi je nego crtanje na papiru. Ali da, preporučujem uvijek, mislim, nisam reklama, ali ne bi ovaj ništa osim to stavili ovaj koristio. Na kraju dana nije toliko ni bitna oprema, koliko je bitno skill. Tako je, da. Ali mislim da dobra oprema dosta olakšava. Naravno.
ali dosta ljudi se oslanja na opremu da donese kvaliteta, da to tako. Da. Dosta udobnije raditi na dobroj opremi. Ako imate pristojan računar, pristojan račun, nije toliko glasan, ne vređa svaki drugi dan. Ne psuje. Ranije bio potreban jako dobar računar, sada i slabije konfiguracije mogu da, barem da posluže za period učenja u 3D softverima. Mislim, i prosečna mašina, to jest računar, danas je dovoljno snažan za potrebe 3D modela. Da, i dalje nisam podigao rezoluciju. Geometrija. Znači, stvarno nema tačno kada dodaš kad you feel da ti je potrebno, na primjer, kao sad. Da, sad se cepa i sad ti treba, znači nema tu pravila. Pa vrlo uskoro ću verovatno podići rezoluciju, ali dokle god mi ova rezolucija geometrija, da kažem, odgovara, ja ću zadržati, odnosno neću menjati. Sad možda vreme da se ubace oči, placeholderi, znači. I to su uvek radi sa sferama. Ne znam, da li se ikad modelovalo sa, sad da kreneš da dodaješ sa clay build-upom, na primer, ili uvek odvajaš u sferu? Da, imam svoju metodu kako radim oči i uglavnom uvek radim tako. Ubacim sfere i onda maskiram kapke i izločim ih sa transpozitorom. Tako da sad moram da napravim to upogljenje za oči. A oči ću pozajmiti od Demohead. Kao i zube. Ima još nešto što se uzima, ok, ali zube, oči, ima još nešto što bi se tehnički pozajmilo, ukralo, da se ubrza proces, što si rekao, kada radiš za klijenta, trud je što brže, što bolji kvalitet, što se još uzima, ili je to to? Pa to je to. To je? Mislim, verovatno ako bi morao ceo karakter da radim, krenuo bi od neke geometrije koje već imam. Odnosno, da li je to opet oni demo soldier ili... Kad se radi za video igre, potrebno je imati na umu kompleksnost i geometriju, pogotovo treba da se animira, to treba da se radite, da je to plogija i sve. Da li je za filmove isto tako ili tehnički za filmove, mislim, jednom se renderuje, možeš da držiš high poly, jer ti preferiraš da radiš za filmove gde ne moraš da paziš toliko mnogo na topologiju ili treba da se pazi topologija u filmovima, ili si probao video igre pa si prešao u filmove? Ono što ja radim na filmu ovde kod nas, je uglavnom 3D koncept art.
Ono, ne radim u produkciji, odnosno u studiju, već radim koncept art za scenografiju i za props, odnosno za igrajući rekvizitu, sve što je potrebno, tj. Radim vizualizacije, odnosno pre vizualizacije za potrebe filma. I taj posao je, mislim, nema nikakve veze sa VFX-om. Da. Nema potrebe izmodelovati nešto na taj način da... Samo sekund. Dakle, ta geometrija koju isporučujem za potrebe filma je samo u službi koncept arta i ponekad ono što izmodelujem se štampa u nekoj od 3D, to jest tehnologija 3D štampe. Kasnije to neko od ljudi u radionici preuzima. I da kažemo sređuje, odnosno priprema za kao igrajuću rekvizitu. Znači to može da bude bilo šta, od dizajna nameštaja do delova čitavih scenografija, apsolutno bilo šta. A kad si radio video igre, koliko si pazio na poly count i si prazio rotopologiju, si morao da radiš? Da, u video igrama je to potpuno druga priča, postoji taj kreativni deo, a to je evo, upravo ovo što sad gledam. I postoji taj tehnički deo, u video igrama je jako bitna optimizacija geometrije, odnosno optimizacija svega što ulazi u engine, odnosno u video igru kao krajnji proizvod. I, da kažemo, postoji podela na taj kreativni deo, odnosno, da kažemo, sculpt i teksturisanje, mada i teksturisanje je isto, da kažemo, s tehničke strane, odnosno, te strane optimizacije je jako zahtevan deo. Dakle, tehnički aspekt u produkciji video igara, bar što se tiče 3D modelovanja, to spada u retopologija, odnosno pravljenje low poly geometrije i optimizacije što se tiče samog poly count, odnosno broja poligona, gde pokušavate da sa, da kažemo, neophodnim brojem poligona prikažete tu geometriju najbolje što možete. Takođe, u editing, to je korak posla, gde se trudite da optimizujete UV layout, odnosno to je placeholder za teksture, na opet najbolji mogući način, tako da ne gubite puno na UV space-u i praktično trudite se da iskoristite svaki delić tog prostora da biste da biste projektovali na UV space teksturu. Dakle, ide posle sculpta, posle high polya ide retopologija, UV editing, bake, teksturisanje, ubacivanje geometrije u engine, proveravanje da li sve funkcioniše ili ne. Naravno, to
kako se sve dešava u dogovoru sa vašim 3D leadom, praktično game produkcija je neka vrsta, mislim, kao što i sam reč kaže, produkcija, odnosno vi ste kao u fabrici, odnosno pridržavate se nekih tehničkih aspekata same priče i u tom smislu sam posao može da bude prilično opterećeći, odnosno možete brzo da uđete u ono i da izgorite praktično od količine posla i... I taj ceo proces treba da radi jedna osoba, character artist za video igra radi sve to što si naveo. Pa zavisi, sad zavisi od studija, zavisi od samog projekta, ali 3D character artist ili 3D artist generalno bi morao da napravi, to jest njegov opis posla je takav da on bi morao da napravi high poly, low poly, odnosno retopo, da razvije UV, da izbekuje mape i ako studio nema svog, da kažem, texture, to jest nema sektor koji se bavi texture artom, onda bi morao da uradi teksturu u Subsurface Painteru, najverovatnije u Subsurface Painteru, ne znam, ali se Quixel više koristi uopšte. U te svrhe, verovatno da, ali ne znam. Ali u principu, 3D artist bi trebao da uradi sve do bake-a, odnosno morao bi da isporuči low poly geometriju, odnosno geometriju koja ima optimizovanu rezoluciju i optimizovanu taj edge flow, odnosno ne znam kako na srpsko kaže, wireframe. Tok geometrije, čista geometrija, pravilna geometrija. Da, morao bi pravilnu geometriju da isporuči texture artisti i animatoru. Jako bitna stvar je u celom procesu animacija, odnosno morate da pazite na tačke gde se geometrija deformiše, da li će sam 3D model imati dovoljno rezolucije na tim mestima, tako da podržava deformaciju tih delova geometrije koje se inače deformišu. To su uglavnom zglobovi, odnosno tačke na telu nekog karaktera koje se, da kažemo, tačke savijenja same geometrije. To su uglavnom zglobovi. I naravno, samo modelovanje humanoidnog karaktera ima svoje pravila. Dakle, ne možete da modelujete onako kako vi želite, nego prosto postoje pravila na koji način se kreira taj edge flow. E, prepeljavaš da radiš humanoidne karaktere, da tu imaju ta pravila pa onda znaš kako ovog treba da se odradi, ili prepeljavaš neke random creatures koje ne postoje? Jer onda imaš veću tehnički slobodu jer nemaš tehnički referencu na koju gledaš, nego ti spajaš karaktere. Praktično, mislim, jednako uživam i u jednom i u drugim. U portfoliju uglavnom su humanoidni. Čak i oni koji su potpuno, mislim, imam jedan od karaktera koji još uvijek nisu postavio na art station, treba da ga postavio. Opet ima, da kažem, spada među creature, ali ima humanoidne humanoidne
osobine tela, odnosno karakteristike tela i dalje vuku korene iz tog nečeg humanoida. Tako da, na osnovu toga mogu da kažem da verovatno mi više prijaju humanoidni karakteri u svakom slučaju. Ali opet mislim da bez reference, recimo ako pokušavate da kreirate karakter koji liči na neki insekt, ili recimo ako pogledamo aliena ili predatora, tačno možemo da vidimo koje karakteristike vuku iz prirode. Mislim, na neki način, koliko god mi mislimo da smo kreativni, da možemo nešto novo da izmislimo, praktično mislim da je naša mašta opet limitirana na naše iskustvo, odnosno na ono što smo već vidjeli ili iskusili sa tim. A iz druge strane, mislim da sam karakter, odnosno karakter dizajn, neće biti dovoljno ubedljiv ako ne koristimo neki vid referencije. Tako da, koliko god da to što radimo izgleda čudno, trebalo bi da imamo referencu od koje, da kažemo, počinje, odnosno koja je inspiracija, glavna inspiracija za kreiranje datog karaktera. Ne znam, sam odgovorio na ovo pitanje kako treba, mislim. Da, ovo sad što vidite, u stvari, kreiranje očnih kapaka. Imamo još nekih 10 minuta, tako da koliko može još da završiš, završit ćeš, pa ćemo pogledati kako je izgleda finalni produkt koji si ti već na miru uradio. Ja sam se maksimalno utrudio koliko sam mogao. A kad ja stalno za uvo pričam, ne možeš ni raditi kako treba. Ne veze, ali mislim da su gledaci mogli da uhvate taj, da vide sam kreativni proces od kreiranja nečega, od sfere, od proste geometrije do nečeg kompleksnijeg. Mislim, prosto je nemoguće u ovom vremenskom okviru napraviti nešto što je finalni proizvod. Dobro, pa recimo. Spomenuo si teksturisanje. Koja je razlika između teksturisanja u Substance Painteru, a koja je razlika kad radiš ovdje teksturisanje, tehnički nije teksturisanje, nego polypaint? Pa polypaint, praktično vertex paint, dosta zavisi od same rezolucije geometrije. Što je veća rezolucija same geometrije, to je bolji kvalitet, odnosno
onoga što želimo da, da ispitamo. Da, i praktično, da kažemo, u industriji se polypaint ni ne smatra teksturisan. Da, možda može da posluži za, za neke ultra stilizovane karaktere ili asete, gde nije bitna, bitan taj realistični izgled same teksture. I mislim da je jako korisna stvar u fazi koncept arta, odnosno, kada se radi neka previzualizacija, odnosno kada pokušavate na brz način da dođete do nekih konceptualnih rešenja u vezi sa onim što, što radite. Ali dok recimo Substance Painter je prosto alat namenjen teksturisanju, odnosno spada u, u industrijski standard kada, kada je u pitanju teksturisanje 3D modela za video igre. Verovatno će u jednom trenutku postati standard i za teksturisanje aseta i za u VFX industriju. Moguće da će potisnuti u nekom trenutku i Mari, ali praktično poly paint je vertex paint, odnosno paintamo flat bojom po geometriji, dok Substance Painter je pravo teksturisanje, odnosno PBR, physically based rendering, odnosno kada se pojavio taj program je napravio revoluciju u, u samom workflow kada u pitanju produkcija aseta i karaktera i svega u video igrama. A ti na kursu radiš polypaint ili radite u Substance Painter? Pa verovatno ću raditi i polypaint u ovom prvom kursu, to jest na prvom kursu. A drugi kurs podrazumeva upravo podrazumeva retopologiju, editing, da kažemo, više se bavi tim tehničkim aspektom same produkcije aseta za video igre nego prvi kurs koji se više bavi high poly modelingom, odnosno modelovanjem high poly modela. Neka ideja, bar moja, je da se na prvom kursu napravi high poly model koji ćemo kasnije na drugom kursu interpretirati u maju i praviti low poly model, razvijati UV, bejkovati mape u Unreal Substance Paintera. Znači ceo proces baš za video igre. Verovatno ćemo, osim bejkovanja u Substance Painteru, ja ne znam koliko ovo liči sad na Jokera, ali... Liči. Pazi, da sad staviš kosu i da ima boje, definitivno bio Joker. Možda sad, zato što je samo sivo na liči. Koliko ima vremena? 5 minuta za kosu. Još 5 minuta, da. Ajde da napravimo duplikat. Hoćemo inflate na unutra. Čisto ja nisam ni spomenula, mislim, nas dvoje znamo koje kurseve imaš, a ja ih nisam predstavila. Ima, Milan kod nas u Kreatoru drži dva kurse, Organic Modeling 1 i 2. Pa sam ga pitala zapravo koji deo od ovoga što on radi je na kom kursu. Za tehnički prvom delu Organic Modeling Part 1 je čist uvod u ZBrush, kao što je on rekao, u
high poly kreiranje ili baš učenje geometrije, taj artistic style, a tek kasnije u drugom kursu se radi ceo ovaj proces sa retopologijom, za pravim teksturisanjem, pravim UV mapa i pravljenjem modela koji ima manju geometriju da bi mogla da se koristi uopšte za video gaming. Drugi deo se praktično bavi kreiranjem te optimizovane geometrije koja ulazi u end. Kroz sam kurs ćemo ti proći kroz sva ta pravila koja su usko vezana za game industriju. Mislim, većina ljudi kada se spomene produkcija video igara, odmah im je asocijacija nešto zabavno, ali... Pa jeste, ne? Pa jeste, mislim, recimo, dobra je ta ravnoteža između kreiranja, odnosno, meni je barem prijela kada radim na high poly modelu, taman kad se zasitim high poly modeling, odnosno sculpta, na red dođe i low poly modeling mi dođe kao neka vrsta relaksacije, odnosno odmora od ZBrush. E sad, kada biste radili samo jednu stvar, odnosno kada biste se bavili samo high poly modelingom ili low polyjem, odnosno modelovanjem low poly geometrije, verovatno bi došlo do neke vrste zasićenja, odnosno prosto ne bi vam više to toliko prijelo. Sad, ja ne znam koliko će ova kosa dobro da ispadne. Izgleda kao onaj iz Monkey Town, number one meme. Na ne, zaista sam se potrudio, ali šta da radim? A ne može baš sve, sve tipo fantastično je zlo. Ja bih uradno šur bila na sferi, tako da. Na kraju ćemo pokazati kažemo, 3D model sa reference, pa... I obojadi sam. To je taj polypaint, čemu sam pričala. To je ona četkica koju si pokazila na početku, ona Damien Brusher. Fantastično, nije ni blizu idealnog, ali šta se radi ovaj. Mislim, kad njegova frizura ima smisla, to je uvijek na sve strane, to je haltično, kao i on. Izgleda super, na stresiri se. Wow. Ja sam samo ljubomorna u tišini. Sad vidimo. Donji. O, dobro, tamo, mi su isto izgleda. Da, pravljenje kose, barem ove stilizovane kose,
povlači sad za sobom korištenje ovog Curve Tube, bar mi ja ga koristim. Uz neke izmene, tipa koren je širi, a onaj vrh tog tuba je uži, samim tim se dobija odmah oblik tog pramena. Ja ću vam pokazati na ovom gotovom modelu. Nisam se baš proslavio, moram da priznam. Verujem, možda za tvoje standarde, za naše početničke standarde više nego fenomenalno, ne stresuje se. Opet i stalno smo pričali, imamo se samo sat i po vremena i trema što si online. I sve super. Eto, samo 15 godina vežbe i istorija u akademiji i možete i bio uraditi, nikak problem. Ili prišli kurde. No biki. Da, kosa je katastrofa, ali moram da priznam. Kosa je fenomenal, nećemo se vređati. It's fabulous. Ne, bolje da isključim odmah. Jer imaš u Subtoolu učitan onaj koji si radio na drugom predavanju, na vežbi, sa bojom i sa debacima koje dobije. Sad ću pogledati, ali... Da, imam. Nice. Izgleda fenomenalno. Ali za ovako nešto potrebno, bilo mi je potrebno oko 4-4,5 sata rada. Jeste zadovoljan sa ovom kosom? Pa i tu ima dosta, to jest pramenovi su jednake veličine, odnosno taj radijus, odnosno oblik samog pramena je svuda isti. Sledeći korak bi bio u stvari spajanje, recimo. Spajanje ovog i ovog pramena i pravljenje jednog, odnosno sa dynamešom. Dakle, i u ovoj fazi na neki način do nekog finala potrebno je uložiti još malo truda i malo vremena. Dakle, kosa nije gotovo, ovaj blockout kose, pogotovo ovaj zadnji deo koji deluje kao neka gomila nečega. Nekih jegunja ili da... Da. Čak sam imao ideju da možda sa ovim tubovima izvučem pramenove koji imaju zmijske glave. Mislim, ali to je stvarno ekstremno, takav joker ne postoji. Pa postoji stvarno, neće postojati da ti ne napraviš. Da, to si upravo. Ali u svakom slučaju spajao bi neki od ovih pramenova i dodavao bi neke tanje, tako da bi dobili na dinamici. Ali ovo je bilo isto najbrže moguće. Takođe, glavu sam izmodelovao na jednom od predavanja, ali ta glava opet nije ličila na ovu glavu za moje studente. Ličila je pre na ovakvu glavu. Dakle, može se vidi tačno razlika. Potrebno je ipak još par sati rada da bi se došlo do rezultata. Takođe, ova odeća je rađena isto na jednom od predavanja za studente sa Beogradske politehnike. Meni je izgleda fenomenalno. Hvala ti mnogo, već mi malo probili termin, ja bih sad zatvorila ako je to okej sa tom. Dobro. Meni je bilo prelepo, hvala mnogo što si bio s nama. Milana možete upoznati u krateru, on, kao što rekao, drži već kurs Organic Modeling 1 i 2. Imaš nešto ti da vam kažeš? Pa ništa, nadam se da ste uživali, da vas nisam razočarao sa outputom. Maksimalno sam se potrudio. Nadam se da ćemo se videti na kursu. To je ne na jednom kursu, nego na oba kursa. Nemoš samo jedna, mora oba. Jer prvi prethod i drugom, negde su konceptualno
jedan kurs prethodi ovom drugom. Tako da, da ima logike ovaj, upisati jedan i drugi. Ali nadam se da ste uživali ovaj prvi put da, da učestvujem na ovako nekom live sessionu. Nadam se da ste uživali, to je to. Hvala mnogo što ste gledali, hvala tebi mnogo. Hvala tebi. I nadam se da ćeš nam doći opet. Hvala, nadam se. Što da ne, što da ne. Onda se vidimo mi u školi. Okay. Ćao. Ćao. Ćao.